put, stvarno bit ćete oduševljeni sa nagradom. Ono što želim od vas u ovom trenutku je da kada ja napustim lokal, imat ćete 10 minuta da izaberete novog vođu. Biramo jednog vođu ove nedelje. Pametno izaberite i javite mi šta ste odlučili. Vidimo se za 10 minuta. Ajde, vidimo se. Ćemo opet papirići? Da. Upalio sam ti to priču. Marko. Idemo. Ksenija. Sanja. Davor. Sanja. 3-3. Dejan. 3-3. Sad mi moramo između njih dvoje. Marko i Sanja, neko obari ruke. Ona Sanja će biti definitivno. Sumnjam, ajmo, ajmo. Naši barovci su opet neodlučni u izboru vođe i imamo nerešen rezultat između dvoje takmičara, ali to ne može. Moraju da izaberu jednog. Ko je za Sanju, nek digne ruku. Ja sam za Marata. Ja bih probao isto Marata, ali ako zebancijem... Da. Ko je za Marka? Sanja je super, gladna posla, ajmo vidim. Vidim, Mari, uvalio se sranje! Nije mu dobro! Marko! Slušaj, obećavam muški i ženski striptiz. Subota ima. Evo, ja bi za tebe bila striptizeta. Za žene. Ti ću da budeš za muškarci. Pa nekako mi je najbolji čovjek i prija mi nekako. I njegovo druženje, i njegova energija. I volim kad je on pored mene. Zna da me nasmeje najviše od svih. Opa, vidim, svi se smeju, atmosfera je na nivou. To, namestno ljubicu da se bolje čuješ. Da čujem koga ste izabrali. Vođa, nek ustane. Nek ustane vođa. Ajde. Mare vođa. Mehkaba. Slušajte, s obzirom da sam ja inače kuvar, menjat ćemo pravila. Ove nedelje ubacujemo kuhinju u bar. Morat ćete svi naučiti da kuvate. Čekaj, ajde, pričat ćemo o tome, da. Ajde, pre svega da ti kažem, Marko, čestitam što su ti valili vruć krompir ove nedelje. Vruć krompir. Baš su...